Dobar drukti vredi više. Dobar drukti vredi više i od sunca i od kiše i od šume i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Kad najde brige mnoge, nema leka osim sloge. I u dobru i u bedi drugarstvo ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolje će brzo proći. Kad najde bolest tuga, bez poziva drug će doći. Drug će uvek naći reči, tvoje tuge da zaleči. Pero zubac.